koja ostavi dečka. Samo trenutno ne razumeju. To jeste, pa devojka koju isprati dečko do zadruge i koja tamo nađe novog dečka, ne znam. Ste toliko strogi. Pa nisam strog, nego... Stvarno sam strog. Ne mogu da verujem. Pa nije da zvuči, ne, ja stvarno strahovito poštovanje imam prema nežnijem polu. Svakako, znači nije da zvuči šovinistički nešto tako daleko bilo. Ali sram je bilo kako može da zavoli posle 5 dana. Pa zavole se ljudi na prvi pogled. Kako mogu da se zavole na prvi pogled? Pa mogu, osjetiš da ti srce drnda. Pa drnda ti srce na... Odnos takav. Zato što su tek počeli odnos, još se upoznavaju u jednoj sredini koja ih posmatra, da ne mogu da se opuste, pogotovo Jovana. Izuzetno jedna konfuzna, ne može da pokaže svoje osjećanja, dosta je sujetna. I često se mi žene generalno pitamo da li smo uradile, rekle nešto kako treba. I potrebno je neki drugi ambijent da bi se mogla otvoriti. Nije naprosto za kameru, nije za neke situacije. I mislim da, da će taj odnos biti dobar. Samo da malo se uhodaju, pa možda to treba 2-3 meseca. Tek su počeli, šta sam? Da. Da, normalno je imati. Izvini. Zašto tako? Absolutno je to normalno imati. Mislim, ona je ostavila svog bivšeg dečka tako što mu je rekla tako. Mislim, to je potpuno drugačije. Mislim, kao da bi se mi, kao kad bi ja vezu raskinuo preko poruke. Mislim, to je stvarno glupo. To jeste glupo. A to da li su njih dvoje počeli, počeli su, ali ne vidim veliku vremensku razliku između počinjenja njihove veze i veze Tara i Ša. Ovaj zatvoreni prostor, mi dovoljamo spoje, lako je nama. Tačno, nama spoje, lako govoriti o tome. Ali na zatvoreni prostor gde ti si samo predodređena na neke stvari, na neke ljude, na neke stvari, neka razmišljanja, dolazimo do toga da njih dvoje nalaze jedno drugo kao spas u svemu tome, ali njihova komunikacija... Nekako su njih dvoje kliknuli odmah i Stefan... Jesu, strast između njih je... Nije baš nekako tako lako... Da, strast između njih je jako vidljiva, mi to sve vidimo i mi to sve primećamo, ali njihov odnos u tim nekim malo specifičnim situacijama dolazi do toga svaljivanje krivice s jednog na drugo. Karić prebacuje na Jovanu, Jovana prebacuje na njega. To je tako uvek u ljubavnim vezama. Jeste uvek u ljubavnim vezama, ali na kraju se nikad ne vidi repa, nikad ne vidi glava. I onda ne možemo da dođemo do tačnog zaključka koji stvara tu problem. Mislim da je to jedna lepa veza, samo što Jovana bezrezervno hoće da se nje, da kažem, objekt ljubavi preda njoj. Malo razmaženo deluje, ali mislim da će plaši. Da je to u budućnosti jedna lepa veza. Ali opet taj odnos ne može da se poredi, taj odnos nikako ne može da se poredi sa odnosom Tara i Ša. Znači, ovde imamo... Što je Ša oženjen čovjek? Tako je, tako je, tako je. Znači, ovde imamo 40-godišnjaka ili koliko već ima godina koji gleda porodice kod kuće, koji se u krevetu, ne znam, da kažem, ajde, valja sa devojkom mlađom od sebe nekih 20 godina, ali da ne idemo sa nekim moralnim načelima. Dobro, ne bi to ništa bilo strašno da on nije oženjen. Tako je, tako je, tako je. Pa ti se 40-godišnja si valjaju sa devojkama mlađim 20 godina. Ali to je flamantno. Jedino što su ovi sad prikazani i to gledamo. Tako je, ali to je tur, to je frapantno, to je odvratno. To je takve neke stare... Šta je problem što on ima 40 na 20 od 20? Nema problem. Nije problem u godinama, ne. Problem je samo, znači, taj problem je u njegovom bračnom statusu, što ne stoji iza onoga što kaže. Tako je, tako je. Znači, njega kod kuće gleda supruga, njega supruga, znači, a verovatno ako mu je rodila dete, ja ne znam da li ima i čerkicu i to sve, on ne može da... On nema i djece, ovo je sređen, ne znam. Nisam da... Ne znam, svakako... Ali proveo neki određeni vremenski period sa tom suprugom, sa svojom ženom, znači, i da uradi nešto tako, na takav način, po meni, ovo je samo čista kopija Zadruge 1. Znači, oni jednostavno samo pokušavaju da iskopiraju nešto tu. Ali ljudi, to je ono što se dešava u spoljašnjem svetu non stop. Nažalost, dešavaju se te veze van braka i ostalo. To ne bi trebalo tako, ovo je sam pokazano. Ja sam uporedio Šaru. Šta se zaista dešava, ljudi? Ja sam uporedio Šaru i Taru sa njih dvoje, samo zato što je Jovana ušla kao zauzeta devojka, kao što je Ša ušla. Nema veze da li je on u braku potpisao papir ili ona nije potpisala, ona je ušla kao emotivno zauzeta osoba.
Ja samo govorim o tome. Kad ali je bilo možda negdje i emotivno, ne emotivno, ali je li bilo otvorena prema, prema svima kada je rekla nakon tog raskida, ali eto, ja se stvarno 60 dana već borim sama sa sobom, da li to odvorim ili ne? Ona je sa druge strane i mlada, ja nikoga ne opravdavam. Posebno ne volim to kao opravdanje, navodim, mlade, mislim, to... Ne, to je najmanje problem u svemu. Ali brine o tome više šta će reći sada oni koji je gledaju. Šta govori, šta se umisli njena porodica. Na kraju krajeva razmišljaju o tome da li će povrediti tog momka sa kojim je 3 godine, ali prosto shvatila je da na kraju krajeva je da se Stefan dopao i ona iz tog momenta otišla. Neko kaže nije način to, ali da ne može drugačije, ne može da ga pozove telefonom ili da mu pošalje poruku i da kaže hajde da se vidimo, da bismo popričali. Na kraju krajeva možda joj i fali ljubavi. Problem je taj treći Newtonov zakon, da svaka reakcija ima... Je li tako? Svaka sila ima reakciju. Sila ima reakciju, to je to. Mladi ljudi, mjesecima zatvoreni, normalni, nežnost, ljubav, dodir. To je sve za mladost. Jeste, opredenje. Pa to kakve veze ima ako neko ima 40, a neko je mlađi? Nema to veze, godine, nema veze sa godinom. Šalim se ja malo. Hajde malo da se našalim u ovim ozbiljnim temama. Pa kada smo već kod tih ozbiljnih tema, medijima se pojavljaju izjave Marije Kulić, Siniše Kulića, o svemu onome što se dešava između Miljane i njenog novog dečka. Miljana i Daniel su uplovili vezu. Čak i on pričajući sa Borom Santanom i Franom, upravo govorio o tome, pa je spomenuo, ja kad idem odavde, ići ću u Niš sa Miljanom, ako sve bude okej. Okay. Šta se dešavalo na toj relaciji Miljana, Dani?